Nestao je pred stotine svedoka uz pratnju KFOR-a, što je vrlo važna činjenica, jer se sami nisu ni usudili da tog dana krenu za Uroševac, već su dobili pratnju poljskog KFOR-a, a ta oblast je bila i još uvek je pod upravom američkog KFOR-a. Od tog dana i od tog trenutka kada smo dobili saznanje posle podne kada su se vojnici KFOR-a vratili i saopštili nam da su tata i čika Marko nestali, ne znamo nikakvu istinu šta se tačno tog dana desilo, gde su oni.